gledoci, sad ćemo razgovarati sa očevicima ovog tragičnog zločina. Vi ste... Zini da ti kažem. Gospodine Zini, vas dvojica ste bili ovde na mestu zločina. A mi smo, bre, tu već 2,5 sata, čekamo neke bivše prijatelja da izađu iz onog kafića, da im se načestitamo mile nove godine. Možete li nam reći kako je došlo do ovog incidenta? Otkud znam, mi smo tu bili parkirani, onaj mator je doleto s nekim sankama, otkud znam, tu parkirao valjda da naranio na njegove antilope, jebem li ih, šta li su, otkud znam. I šta je onda bilo? Onda nastala tragedija i katastrofa. Iskočiše neka petorica u crvenim modelima s belim bradama i žbunja da ukantaju dedu za čas, čovječe. Dok si rekao utoka, ukantaše ga i bežanija. Da li ste uspjeli da vidite registarski broj napadača? Mi u principu ne gledamo tuđe registarske brojeve kao što ne volimo da se gleda naš registarski broj. Eno ih, mamo, im jebem, izađu sine! Eno ih! Mi moramo da idemo, pobeći će nam